Ajde, Luka, da vidimo da li Gizmo želi u park da se malo dobacujemo. Put za Damas. Ovo je čudno. Da, tvoja mama nikada ne ostavlja otvorena vrata. Mama? Tata? Hej, ovdje sam! Hej, šta to radiš? Gizmo! Sklanja mi se s puta! Luka, alarm nije bio uključen i on je Rekao samo... sam, sklanja se s puta! Izgleda da je sada uključen. Otvori ova vrata! Odmah! Pokrenuo si sigurnosno zaključavanje. Neće se otvoriti sve dok policija ne dođe. Za sva vremena red za cijeli svet. Božja riječ živa je. Super knjiga. Osana pevaj sada. Osana super knjiga. Osana pevaj sada. Osana super knjiga. U šta gledate? Gledamo u lopova, kriminalca, lopužu i sigurno ćeš platiti za... Umukni! Ne poznajete me, ne znate baš ništa o meni. Bogata porodica, robot igračka, savremena laboratorija u vašoj skupocenoj kući. Ne znate baš ništa o tome ko sam i odakle dolazim. Jesi li bio gladan? Ela, ne obraćaj mu se. Jesi li zato provalio? Šta te briga? Ja se zovem Ela. A ti? Ela, šta to radiš? Mora da si uplašen. Ja svakako jesam, ali možda je ovo bila samo greška, jel da? Dolazak u ovu kuću, možda postoji neko objašnjenje. Nisam hteo da... Samo sam... Može li neko da ugasi taj alarm? Da niko nije mrdnuo! Meni je samo drago da su svi dobro. Da, možda da svi pokušamo da zaboravimo da se ovo ikada desilo. Znam da ću provesti ostatak svog života pokušavajući. Profesore, uđimo unutra da date izjavu o nanetoj šteti. Pozorniče, šta će biti sa onim dečakom? Zove se Boris Slavić i već je ranije upadao u nevolje. Pa ako podnesemo tužbu, stvari će postati ozbiljnije. Luka, jesi li to čuo? Moramo da kažemo tvojim roditeljima da on nije pravi zločinac. O čemu ti tu pričaš? Ušao je u kuću, ukrao je hranu iz kuhinje, vezao me i ko zna šta bi još uzeo da se ti nisi pojavio, Luka. Moje strujno kolo nije programirano da sve to podnese. Luka, ozbiljna sam. Ima nešto u vezi sa njim. Mislim da bi mogao da se promeni ako mu se pruži prilika. On je lopov, Ela, i zaslužuje sve što će mu se desiti. Super knjiga! O ne, Luka, molim te, sam ću očistiti čitavu laboratoriju. Samo me pusti da ostanem bar ovaj put. Vodim vas da prisustvujete čudesnoj promeni u jednom od najopasnijih ljudi. U redu, dovoljno sam video. Idemo nazad. Giz, vidiš šta tvoj infoskener kaže? Gde se sada nalazimo? Prema mojim geosenzorima definitivno više nismo ni blizu kuće.
Izgleda da smo sleteli u drevni Jerusalim. I godina je... U redu. Mislim da to mora da prestane. Držte ih! Pratite ih! Otišli se onim putem! Iz onu ulicu! Brzo, pratite me! Još dvoje ih je otišlo ka zapadu! Ko nas to juri? Sable i starca! Sakri se kod onih ćupova. Želim te Isusove sledbenike još večeras! Pretražite svaku kuću! Ja! O, divno! Opasnost, uzbuđenje i nove cipele. Ja sam Halev i nema razloga za brigu. Ananija je ovde. Čuvaj stražu. Zašto se svi krijete od tog čoveka Savla? Mi sledimo učenja Isusa iz Nazareta. I zbog toga naše hramske vođe misle da smo napustili Boga, ali nismo. Ipak nema odlučnije osobe u pokušaju da ugasi naše svetlo od Savla i Starsa. Dobro je da nas nije uhvatio večeras. Savla je bio tamo kada je Rulja ubila Stefana. Ko je Stefan? Stefan je bio veoma poseban čovek. Voleo je Boga svim svojim srcem i bio je jako uzbuđen zbog Isusove poruke spasenja. Stefan je objasnio da je Isus onaj kojeg je Bog obećao, savršena žrtva. Mnogo bolja od ovaca i bikova koje je naš narod koristio na bogosluženjima. Ipak svaka reč o ljubavi ispunjavala je njegove tužioce još većim gnevom. Stefan je bio ispunjen svetim duhom. Oprostio je svojim neprijateljima čak i dok su ga kamenovali. Evo, gledam nebesa otvorena i Isusa kako stoji Bogu s desna. Gospode, ne uzmi im ovo za greh. I Savle je bio tamo, ohrabrujući ih da kamenuju Stefana. Nakon toga pokušao je da zaustavi svakog Isusovog sledbenika. Išao je od kuće do kuće hapseći ljude. Odvlačio je u zatvor sve, uključujući i žene koji su verovali u Isusa. Ananija! Stražari, možda je Savle sa njima. Svi morate da idete u moju kuću Damask. Tamo ćete biti bezbedni. Luka! Sakrite se! Ovo je jedno od njihovih skrovišta. Otišli su. Nastavite potragu. Ne mogu biti daleko. Verujem da pokušavaju da pobegnu. Putuju iz Judeje, kroz Samariju i Galileju, sve do Sirije.
Postoji uporište tih Isusovih sledbenika koji žive ovde u Damasku. Treba mi lično pismo od vas, prvosveštenika, upućeno starešinama sinagoga u Damasku, tražeći njihovu podršku kako bih mogao da iskorenim ovu infekciju jednom za uvek. Ovi Isusovi sledbenici ne poštuju Mojsijev zakon. Dobit ćeš to pismo. A sa njim ću očistiti Damask za nedelju dana. Zaista se nadam da su Luka i Ananija uspeli da pobegnu. Pratio sam svoje skenere, tražeći sve prerađene fosforne kristale u krugu od 160 km. Možda nisam bila u školi taj dan kada smo učili o fosfornim kristalima. Kako će nam to pomoći da nađemo Luku? Njegov ručni sat sadrži prerađene fosforne kristale, koji se ne mogu naći na ovom području niti u ovom dobu. Wow! Znači, prateći kristale iz sata ti pratiš Luku. Izgleda da su Luka i njegov sat stigli u Damask. Ananija je sigurno uzeo konje i došao prečicom kroz pustinju. Vozač nastavlja dalje do Nazareta, a mi ćemo morati ka severu još nekoliko dana. Ili ranije ako nađemo drugi prevoz. To je Sable! Šta se događa? Šta je ovo? Savle, Savle, zašto me progoniš? Zvuči kao grmljavina. Boreći se protiv mene, samo sebi nanosiš bol. Ko si ti, gospode? Ja sam Isus, koga ti progoniš. Nego ustani i stani na noge. Pokazao sam ti se da te postavim za služitelja i svedoka ovoga što si od mene video i onoga što ću ti još pokazati. Ja ću te izbaviti od tvog naroda i od pagana kojima te šaljem da im otvoriš oči. Da se od tame okrenu svetlosti i od satanine vlasti Bogu. I da verujući u mene prime oproštenje greha i udeo među osveštanima. Savle, jesi li dobro? Ja ne vidim. Slep sam. Vodite me u Damask. Isus mi je progovorio i ja ću ga poslušati. Zapovedio mi je da govorim svom narodu i pokažem im njegov put. Mora da je dobro udario glavom. Vodi ga u Damask kao što je tražio. Ja ću se vratiti u Jerusalim. Prvosveštenik neće biti zadovoljan. Ananija će biti zapaljen kad bude čuo za ovo. Ananija, brinem se za Haleva i moje prijatelji. Prošlo je 3 dana. Veruj, Luka. Bog bdi nad nama i neće spavati dok budu putovali ka nama. Ananija, Molim, gospode.
ustani pa idi u ulicu koja se zove Prava i u Judinoj kući potraži Taršanina po imenu Savle. Jer eno ga, moli se, a u viđenju je video čoveka po imenu Ananija koji ulazi i polaže svoje ruke na njega da progleda. Gospode, od mnogih sam čuo o njemu, koliko je zla učinio tvojim svetima u Jerusalimu. Idi, jer sam ga odabrao da iznese moje ime svetu. Prema mojim skenerima, Luka bi trebalo da bude... Ema, Luka! di smo? Luka! Uspeli ste. Gde ste bili? Luka, nećeš verovati šta se desilo. To je bio Savle! Naletali ste na Savla? On je ovde u Damasku! Ananija! Luka, on je promenjen čovek. Ananija, Savle nas je pratio do ovde. Da, idem sad kod njega. O čemu to govoriš? Gospod mi je rekao da je Savlovo srce promenjeno i da je imao viđenje. On iščekuje moj dolazak. Ali, to je nemoguće. Niko ko je toliko loš ne može da se promeni tek tako. S Bogom ništa nije nemoguće. Ko je tamo? Savle, poslao me Gospod Isus, koji ti se pokazao na tvom putu ovamo, da progledaš i da se ispuniš Svetim Duhom. Gospod mi je rekao da ćeš doći i to učiniti. Pa sada, zašto čekaš? Ustani i krsti se i speri sa sebe grehe, prizivajući ime Gospodnje. Moje srce je promenjeno. Ranije sam govorio zlo, vređao i progonio, ali Bog mi je pokazao milost jer ga nisam poznavao i činio sam te stvari u neznanju. Ti si bio u grupi koja je ubila Stefana, mog prijatelja. Da, bio sam tamo i bodrio sam one koji su ga kamenovali. Ali Stefanove posljednje reči su me neprekidno proganjale. Gospode, ne uzmi im ovo za greh. Sada ja tražim to isto oproštenje od svih koje sam progonio. Ja ti opraštam. Zar to nije Savle iz Tarsa? Sad govori o Isusu. Prošle godine mi je uhapsio porodicu u Jerusalimu. Ne slušajte ga! On je prevarant! Molim vas, ne razumete. Isus je došao na svet da spase grešnike, od kojih sam najgori ja. Ali baš zato sam pomilovan da na meni, najgorem, Hristos Isus pokaže svu svoju strpljivost kao primer onima koji će u njega poverovati da prime večni život.
Vojnici prolaze kroz gradsku kapiju. Traže Savla. Dolaze! Moraš da bežiš. Zaključavaju gradske kapije. Pretraživat će kuću po kuću. Ananija, imam plan. Ko je sa mnom? Stražari uglavnom traže na zapadnoj strani grada. Idi i postani veliki glasnik paganima dok budeš širio poruku našeg gospoda. Da li će biti bezbedni? Verujem da Bog ima veoma poseban zadatak za njega. Pripremi svoje srce, Haleve. Bog iza tebe ima veliki zadatak kada budeš porastao. Moraš biti spreman kad dođe tvoje vrijeme. Tako je dobro vratiti se kući. Luka, gledaj! Dečak koji je provalio laboratoriju više nije u policijskom autu. Sigurno je pobegao dok nismo bili tu. Meni je bilo dosta potera za jednu noć. Neka ga policija pronađe. Luka, Ela! Tu ste. Mama? Dečak koji je provalio, pa mislim da bi trebalo da dođete u laboratoriju na tren. Mama, nisam bio u pravu. U vezi sa čim? Onim što sam rekao za njega. Svako zaslužuje drugu šansu. Mogu da mu oprostim, mama. Čudno. Baš nas je to zamolio da učinimo. Onda je na pravom putu. Na putu ka čemu? Možda nekom posebnom zadatku za koji još ne zna da je odabran. Luka Kvantume, ponekad me stvarno iznenađuješ. Odakle ti samo takvi odgovori?